Uvek možete kupiti globus, ali zar nije bolje uštedeti za kartu pa nekako s proleća, recimo u martu, sesti u autobus? I dok se kilometri nižu, vi razmišljate o tome kako ćete naredni put odabrati destinaciju neku bližu, recimo neku čardu pored reke ili tako neke spomenike skrajnute s puta. U turizmu se računa isključivo smislena maršruta. Idemo. Svakoj koki po jedno i po jaje. Celo sama snela, a pola čisto zbog turizma daje. Drugim rečima, nema reklame ako slike posao ne rade same. Nekada je važnije oblikovati stvarnost, probati da na videlo dođe ono što test treće dimenzije realno ne može da prođe. Ako su se naravno keramičari, drvodelje i ostali, što se kaže, zdali, na ko zna koliko kilometara dalekoj koti, suvenirima se svira po pravoj noti. Ali da kompozitoru ipak ne zamere kako su mu izvori šturi, da vidimo šta još piše u ovoj partituri. Imamo jako puno i jako lepih slika Novog Sada i tih građevina naših, znači katedrale, gradske kuće i svega toga, ali to im je nezgodno verovatno da nose, da se ne bi usput oštetilo ili nešto, uglavnom uzimaju te sitnije malo stvari. Mi ovde imamo preko 3000 artikala. Isto tako imamo i preko 100 dobavljača i autora, znači koji što privatno ovako prave i rade, vezu i crtaju sve na nekim ručno. Stvarima. Ručno, da. Često puta poslušamo znači, naše kupce i kad oni traže nešto, kad imaju potražnje, mi smo u stanju da znači, pokušamo da nađemo, da pitamo dobavljače, da se mi raspitamo malo da li to neko pravi, da li postoji mogućnost da se to nabavi nekako i onda uglavnom u dogovoru sa našim dobavljačima i sa željama kupaca mi uspemo nekako da nađemo neki zajednički jezik i da uspemo da im nađemo to što oni traže. U sred Japana, na zidu jednog tokijskog stana, Kosooka snaša okačila sliku salaša, a u zvučnik posejala drugu klicu. Tamburicu! Raskošna plejada šarenih džidžabidža čeka kupce, namernike i ostale putnike koji do poslovnog randevua nisu ni znali gde su u stvari nabasali. I zaista, puno je razloga zbog kojih bi ono malo slobodnog vremena mogli da iskoristimo za jedini humani lov. Lov na predmete koji su najbolja reklama neobičnom kutku planete, nekom gradu u kojem ptice jednako lete kao i kod kuće, ili se to starosedeocima na izgled čini da je tako. Turista kaže ovako. Generalno kad čovek dođe ovde probava, barem ja lično, da se pretopi u atmosferi u kojoj se nalazi. Znači, poistovećuješ sa svojim rodnim gradom nešto i onda ukapiraš da je ovo lepše, ali lepše je samo dok si ovde. Znači, ne postoji prošlost i budućnost po meni, postoji sadašnje. Sad sam u Novom Sadu i sad mi je lepo. Kad budem otišao u Skopje, ja ću samo lepo da se sećam na Novi Sad. A pritom neću znati šta se ovde dešava. Jer kad sretnem bilo kog vašeg građanina, on mi kaže, ma Novi Sad ne valja. I onda tebi pokvari utisak što si ga stekao prethodno. I zato čovek treba po meni da živi sada. Ja sam ovde u Novom Sadu i meni je mnogo lepo. Jednostavno, grad je lep i jednostavno čovjek treba da uživa u ono što gleda, kad je lepo. U konkretnom slučaju Novi Sad je lep, je dobra turistička atrakcija, može da bude još bolje. Najlakše je pronaći ono što u drugom gradu strči. Gost na brzaka ne trči jer se dvoumi šta hoće. Nekada se pola posla obavi pre odlaska na put i prodavac suvenira neće biti ljut jer mu je mušterija ušla bez unapred smišljene ideje. Ako je turista zadovoljan i domaćin se smeje. Naravno, bez reči nema ni ljubaznosti koja bi neodlučne u klinču mogla da spreči, ali to je između ostalog i stvar sreće, koga suvenir ne voli, ni turizam ga neće. Kao novinar sam dosta prošetao i mogu da kažem da je Novi Sad, nisam pristrasan, liči na Prag, a Praga je možda i najlepši grad u svetu. Odavde sigurno neću da uzmem ovaj ajvar, pošto iz Makedonije je ajvar svakodnevnica do sada, ali uzet ću ovu Sad kulu, na primjer. Ona je po meni
Nešto kao što je Eiffelova kula u Parizu, kao što je, ajde da ne pričam, onaj veliki obelisk u Vašingtonu. Tako da ću iz Novog Sada i ja i verovatno 99% ljudi koji su turisti uzeti tu Sad Cool. To je olicetvorenje i sinonim za Novi Sad po meni. Pored ostalih stvari, sigurno katolička crkva, sigurno gradska kuća su isto tako, ali oni nisu, katoličku crkvu imate i u Madridu, ali ovakvu Sad Coolu nemate svugde. Što zgrada po meni turističkog je, kad dođe putnik namernik, slučajno da se oduševi. Samo takvu, to je nešto kao ljubav. Gost iz daleka osjeća se dobro, jer može da bira. Turizam ne ide bez suvenira, a motivi su svuda oko nas. Detalji su vam kao usred žetve promašeni klas. Kada bi se članovima diplomatskog kora naredilo da se, recimo, mora kupiti suvenir na svakom putovanju, verovatno bi im trebalo dodeliti posebno mesto za čuvanje tih stvari, plus po jedan čovek da o njima mari, da ih čisti, da ih briše, da ih skloni od kiše, naravno ako pada. Sve u svemu potrebno je dosta rada da bi se isplatio turizam pod tačkom razno. Čemu provod ako je uspomenama na uvid prazno? Štedeli smo šušku, ali na kraju videlo se džabe smo se na tu čuku peli. Ali čekaj, čekaj malo. Skromnost i hvala postoje i hosteli. Doduše, tu nema čaršav od satena i šampona od najskupljeg brenda. Pa šta? Kada ste dovoljno mladi, turizam iskače iz koloseka dosadnog trenda. Videli ste ono što je bilo na slici, jer ste se sa malo para našli u prilici da sebi poklonite daljine. Zar to u ostalom nije prava stvar? Ne zato što je u avionu fatalan kvar, nego prosto peške se prepoznaje čar. Hosteli nisu podređeni kategorijama tipa zvezdica i tih stvari. Znači, apsolutno je na nama da damo sve od sebe, da to bude čisto, uredno, da apsolutno svaka soba bude tematski urađena. Može, na primjer, u tom smislu da se poradi dosta na tome. Apsolutno ovom gradu i zemlji Srbije je potrebno puno hostela. Hostela isto bi istako potrebno je krenuti sa etnoturizmom. Zemlja Srbija bogata je prirodnim resursima, što smatram da apsolutno treba iskoristiti na pravi način. Putnici su bili dovoljno smeli, pa ih umesto raskoši čekaju hosteli. Ko noću luta, danju mu je samo da spava. Još ako je zabadava, strava! Pogrešno je misliti kako su hosteli oaze za moderne komune. Ovde je dobrodošao svako kome tako dune. Druga stvar, čemu baldahini i jastuci za fancy paradu ako ćete ceo dan lunjati po gradu? Uveče se vratite i jedino što vam fali je način kako noć do jutra da skratite. Od umora ne vidite belu mačku. Čemu raskošna rečenica ako vas neko plaća samo da stavljate tačku? Pa ipak, na osnovu priložene slike ne bi se reklo da ovde ne važi pravilo koliko para, toliko i muzike. Mnogo truda, nešto početnog kapitala i ako je kuglica sreće u zamišljenu rupicu stala, turistička tombola sebe je opravdala. Inače, ništa. Energija, materijalna strana, znači apsolutno sve. Treba zapostaviti porodicu, sve da bi zaživela cela ta priča oko hostela. U ovoj priči čovek ne može da očekuje u samom početku da dođe do neke materijalne dobiti. I ne treba očekivati, ne nadati se ničemu, apsolutno, pa sve ono što bude došlo, Bogu hvala. Ali napominjem, kao vani, kao i ovde kod nas, treba čovjek da ima puno odricanja i puno strpljenja za sve što treba. Jer plodovi se uvijek beru na kraju. Para vrti gde burgija neće, ali pravim turistima novac nije prepreka do sreće. U stvari, zavisi šta su od avanture hteli. Za mamine maze nisu hosteli.
Sa hostelima očigledno je glavna caka to što je umalo za džabaka. Naravno, ne možeš očekivati da će da te služe ko šejka iz afričke šare, ali nema veze, postoje ljudi koji ne mare za švedski sto i na čačkalicu salame, dok za one napirlitane dame sa naočarima oko glave zelenaši prave hotele i saune ko Sahara vrele. Svaka roba ima svog kupca. Što se mene tiče, dobro je u životu i jedno i drugo. Malo rock'n'roll, malo džez. Suština dobrog provoda su i lova i zez. Ma koliko običnom čoveku turizam bio biranje, onima kojima je dotična grana industrije struka, prethodna stavka podrazumeva ozbiljno planiranje. Jer vreme kada se od turizma uzimalo onoliko koliko na kraju bude, davno je prošlo za poslovne ljude. Zdravo uživanje i od obaveza skrivanje jedini je način da baterije ponovo budu pune. Rad i glad nameće grad, a čovjek biva star iako je mlad. Gde je taj izlaz iz urbanog geta? Malo ovde, malo preko sveta. Da bi se to putovanje dogodilo i da bi se odigralo, neophodno je mnogo, mnogo stvari, neophodno je mnogo činilaca i mnogo igrača u jednoj turističkoj destinaciji ili na jednom turističkom tržištu da bi se taj turizam i dogodio. Jedno od ciljeva jeste i to planiranje u turizmu, koja je vrlo jedna opet kompleksna stvar, jer tu ulaze mnogi stvari kao što su infrastruktura, kao što je prostorno planiranje, noseći kapacitet prostora, da li obale, jezera, reka, jel tako dalje, sve zavisi gde se destinacija nalazi. Puno dobro koordiniranje sa svim ljudima koji su, znači, prvenstveno od tih nekih planera, urbanih planera, pa preko turističkih radnika, turističkih agencija, hotelskih objekata, kulturnih institucija, klasične administracije, koliko god mi misli da ona nema nekog uticaja, ona ima vrlo uticaja na svako planiranje, na svaku turističku destinaciju. Turizam je kada čovek zna gde ide, mada tamošnji običaji ne moraju da mu se svide, on je rešen da ih shvati. Koliko daješ, toliko ti se i vrati, ako te sreća prati. Ako vam se ne isplati put na duge staze, možete odabrati neku drugu rutu. Sve zavisi koliko vas svrbe dlanovi za u ponudi maršrutu. Naravno, stoji i to da ma koliko vam se želja za avanturu sprema, strogih pravila u turizmu nema. Nekada je dovoljno samo da se ode i već je druga pesma, nekada nije. Od profesionalnog vozača zanimljiva destinacija kao zmija noge krije. Srećom, to nisu slučajevi koji uzimaju maha. Ipak, retki su ljudi koji kad god odu, ostanu bez daha. Pa dugo rada i svega onog pozitivnog što treba da pošaljemo je na nama svima, ne samo na turističkim radnicima i te mreže koju smo spominjali, uvezanosti turističkih subjekata, nego uopšte i na nama kao turisti kad otputujemo negde drugde, mi smo reprezent svoje zemlje gde god da odemo. Kada spominjemo taj neki globalni, neku tu globalnu priču, obično turista za taj neki novac kada recimo odsede u hotelu sa 4 zvezdice, očekuje u svakom hotelu od 4 zvezdice da će dobiti istu uslugu, isti kvalitet kreveta, isti kvalitet peškira, isti, ne znam, šampon za kosu i tako dalje. Jer turista sve što može da plati, on očekuje neki kvalitet, neki standard, nešto za taj novac, odnosno vrednost novca koju je dao, to i to očekuje. A sve ono ostalo što on doživi i proživi i ponese, ne spakovano u džep, nego poneto negde ovde i negde ovde, to je u stvari ono što karakteriše jednu destinaciju. Umesto da turizmolog u traganju za zlatnom kokom ponavlja mantru eci peci, mnogo je jednostavnije da pogleda oko sebe i pošto vidi čega ima, posao započne na reci. Dok Dunavom plove oni koji za najvernije posetioce slove, u gradu preko neko se setio šta bi gost sa obale verovatno poneo kući. Dobra ideja, obojicu bi mogla dotući. Sigurno ne tako da se za izgubljenim vremenom pati, cilj je sidro baciti opet pre nego što ga zimsko doba skrati. Jer ne vrede puno brodovi na ledu, kad putnik se ljuška, turizmu su sve sekire u medu. Rečni turizam i kao i u drugim zemljama pa i u našoj zemlji donosi veliku korist. Kažem, ima više i ta finansijska strana i ta neka korisna strana u smislu propagande i promocije nekih pozitivnih vibracija koje donosi. Mislim da obale Dunava imaju sasvim dovoljno uslova uz naravno
trud, rad i neko planiranje da u nekoj perspektivi naprave dobru priču za privatne jahte, za privatna plovila. Mislim da bi nam to isto toliko bilo značajno koliko su nam značajni bele velike lađe, ali isto tako taj rečni turizam bi svakako mogao da bude još bolji. Prodavnice, čista voda, sanitarni čvorovi, eventualno možda prva pomoć ili tako nešto za takve potrebe, pošto to sve spada u sklop, jel da, nečega što bi trebalo. Znači, to je neka prva stvar koju turista kada dođe svojim nekom jahtom ili svojim nekom brodicom, prva stvar koja mu je neophodna. A posle on kada već dođe u gradu ima dovoljno aktivnosti i atraktivnosti koje će ga provući i koje mogu da ga zainteresuju da ostane. Koordinator projekta podneo zahtev u zadatom roku. Al pomoćnik nije bio u toku i sada su svi u šoku. A u zahtevu tačno piše: ako si pare dobio jednom, nema više. Mnogo je ovde onih koji misle da je dovoljno otvoriti kafanu, kao kada bi gladan čovek razmišljao na foru kako će promeniti sve ako mu stomak namagnetiše hranu. Ne, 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 samo dugoročnim ciljevima možemo fundamentalno uticati na transparentnost tranzicije kao prve i najveće tekovine na hladnom pragu novog kamenog doba. Zasucite rukave, jednoga dana ima od blata da nas prave u nekoj lekovitoj banji. Pa da, i to je turizam. Idila zvana leto. Vi živite recimo u gradu, slepo odani danonoćnom radu. Naravoučeni je, kad tad čovek poželi ponovo da bude mlad. Makar to bilo beženje na kratko, uvek je slatko da gorke dane zamenite zvezdanim noćima pored velike vode. Zato turistika čardama i hode. Da se razumemo, nikada to neće biti poslednji krik avanturističke mode. Ali ako baš mora, onome koji bez razloga pati, valjalo bi i ovo znati. Čarda je mesto gde putnici, namernici praktično traže predaha i vreme da provedu uz neki poseban ugođaj i doživljaj. Taj ugođaj može biti od gledanja u vodu do toga da može da jede i konzumira posebnu vrstu hrane. Pre svega riblje predjelo, alaska zakuska, tako smo ga mi nazvali. To je jelo koje je izuzetnog ovako ukusa. Sve ovo što jedete ovde i što konzumirate praktično od pogleda, od ove lepote, od ovog praktično i deo hrane i pića, sve je u vidokrugu ovde čoveka koji sedi na ovoj terasi. Ako dolazite iz daleka, gde je livada, pustinje neka, najbolji je odmor pored čarde, jer tu je i reka. Turista se na put sprema da vidi ono što kući nema. Naravno, ko reku voli iz duše, može kampovati bilo gde pored nje. Ali ako su mu komarci i lovočuvari do guše, možda bi pre još jednog putešestvija na slepo mogao lepo ranac na leđa pa u čardu, na tenane, bez da se za mir previše trudi. Suština je i ta što obrni okreni nema ljudi. Možda čovek pokoji da ribe u čudljivoj vodi broji, ali to je normalno. I čardaklija se nosi kako mu priroda skroji. Dunav je čudna reka, da tako kažem, često ona svojim čudima pokvari tu lepotu i zagorča nam život ovde, ali to se vrlo brzo zaboravlja. Uglavnom se pamti ono što je lepo. Ovde ne možete ni da pretpostavite nešto ružno. Sve što je oko nas, sve je izuzetno lepo i prijatno. To je neka primarna stvar, znači da gost koji dođe i sedne ovde bude u svakom pogledu zadovoljan i sa hranom, sa uslugom i sa ambijentom koji se ovde nudi. Znači to je... Čekajte, je li to više zavisi od vas ili od prirode? Pa kad je u pitanju ambijent, onda je priroda osnovna, a kada je u pitanju usluga, hrana,
I to je u stvari zavisi od nas. Jel? Ako tražite komfor poput onoga koji nude luksuzni hoteli, neubedljivo je reći kako ste i suviše smeli što ste umjesto egzotične plaže tražili da vam u agenciji uvaže stav da je upravo čarda ovoga leta prava stvar. Na kraju krajeva, ne primijeti svaku u poludivljini čar. Postoje i oni koji odreše kesu, pa broje domaćinima svaku manu. Sve na note. Ne misle na hranu, luduju noću, spavaju, što bi se pogrešno reklo, po danu. I dok odušak u kapitalu traže, mogli bi da se odvaže i postanu deo opuštenijeg tima. Na čardi se i gazda vazda s ljubavlju cima. Svi u porodici radimo na ovom poslu, supruga, dva sina, evo čak sad i unuci počinju polako da se uključuju u ovaj posao. Mi kao porodica gradimo i radimo već 15 godina i o svakom detalju, novom detalju, razmišljamo jako puno. Upravo to da ne bi iskočili iz nekog koncepta čarde. Želimo da zadržimo da ovaj objekat ima svoju autentičnost, primeren čardama iz ranijeg perioda. Mi smo spojili te dve stvari, praktično iz ovog posla vadimo i izlačimo određeni profit. To nam je na neki način također jedan od ciljeva. Ako plovite Dunavom u sred ravnice, krećete se prečicom do Skice. Blizu čarde ne sme biti gradska buka. Ceni se talenat i prirodno slobodna ruka. Ma da, odeš na čardu i dok se riba u kotliću krčka, ona srećnija pred očima ti se brčka i naravno mami da zabaciš blizu, mada može i daleko. Takvu priliku od uvek si čeko, samo da postoji nisi znao pa si sve od sebe dao da ideš na neko daleko ostrvo sa palmama gde je litar mleka ko zabranjeni lek, a jedna apoteka. Uostalom, čemu lova do krova ako je shopping odmoru jedini spas? Turizam je politika i zato, drugarici i drugovi, čardi obavezan glas. Naravno, može se teorija naći i u knjigama, monografijama sa puno detalja, ali znanje dolazi iz duše, a sve drugo manje valja. Živa reč o građevini preko sveta nikada neće zameniti skinuti tekst sa interneta. To je tako, lepo ide uz lako. Recimo ovako. Ni u jednom trenutku vama priča ne može biti dosadna jer vi morate biti koncentrisani. Možete ili lepo da se provedete sa ljudima ili eventualno malo da se iznervirate, a da kažete da vam je dan prošao dosadno, to jednostavno ne može da se desi. Dovoljan je recimo osmeh, odobravanje grupe, da vi vidite da oni pozitivno reaguju na vašu priču i u tom trenutku. Jednostavno od njih dobijete tu snagu da nastavite da pričate koliko god da je teško. Naravno, uvijek ima izuzetaka, ali ono što mogu da kažem jeste da su ti izuzeci veoma retki. Što se emocija tiče, jako ih je bitno pokazati. Da ljudi vide da je vama stalo prvo do mesta o kome pričate i do njih kao vaših gostiju. To je suština. Ova priča ne ide bez vodiča. Čovek od struke pomaže da bez muke i brige savladamo ono što inače kriju debele knjige. Reči su žive da im se turisti s razumevanjem dive. Istina, ono što vodiči mogu da urade velika je stvar, možda ne da poprave kvar zvani zbogom raskoši zbog nemanja para, ali svakako imaju dara da usade ugled jednog mesta u srca onih koji traže njegovu dušu. Lepa reč otvara gvozdena vrata i ako vam je tu nešto nejasno, slobodno, bez ustezanja, najnormalnije možete pitati. U suprotnom, vodič će vašu radoznalost sam pročitati i reći da čuje svako. Opet ovako. Trudim se da ta priča bude njima interesantnija, da bi, ponavljam, dakle, oni ponovo došli u Sremske Karlovce, da bi svojim prijateljima pričali o tome kako su posetili jedno divno, šarmantno malo mesto kao što su Sremske Karlovci. To mi je cilj i samim tim taj cilj meni daje i snage i elana pre svega da nastupam uvek na sličan način.
Govor lica meni govori jako puno. Gde treba da dam, recimo, opširnija obaveštenja, gde treba, recimo, da skratim priču. Sve zavisi od te povratne informacije koju ja od njih dobijam. O Karlovcima ima toliko toga da se kaže da teško to može da stane u sat i po vremena. I čim vidim da ljudi polako gube koncentraciju, a odmah menjam svoju priču, jednostavno da im se to ne bi pretvorilo u... Da, kako to da se izrazim? Ne mučenje, nego jednostavno jako je teško stajati sve vreme i onda moramo priču polako, ali elegantno da privodimo kraj. U note su turiste iz daleke stepe, rečenice samo lepe. U Nedođiji nema spomenika kulture, ali je eksperiment uspeo jer se vodič potrudio da mu uspomene ne budu šture. Ako ste kojim slučajem pomislili kako je posao vodiča napamet naučena priča, neće biti da je to lako. Naša sagovornica Istina tvrdi da taj posao može raditi maltene svako, ali dok je slušamo, pitamo se da li je baš tako. Turističko slovo može sa strane izgledati da je štivo pitko, samo što postoje razne situacije. Kada pretegne umor, sve je na tasu inspiracije. Koliko god gazda bio u svojoj struci znalac, život je sve više takav da na papiru ne vredi ako si intelektualac. To se mora dokazati u praksi, jer ovo nije trka u kojoj se gleda ko je poslednji, a ko prvi. Turizam je vodičima u krvi. Ja radim 10 godina i još uvijek ne mogu da kažem da znam sve o Karlovcima, niti ću kad budem imala 60, znate sve. Ali je neophodan rad i jednostavno želja da se radi. Nikakvo posebno umeće tu nije potrebno. Neko u sebi ima taj dar i ne treba možda par meseci čisto da se uhoda, da se oslobodi treme. Nekima je potrebno malo više. Meni je lično trebalo par godina da naučim da nastupam prema različitim grupama. To nije nešto što možda se nabifla, ali jednostavno čitajući se stiču podaci, a iskustvom, odnosno radom, to iskustvo koje je potrebno za turističkog vodiča. Ništa drugo. Zvezdice su merilo onoga što se u hotelu nudi. I turista se uopšte i ne trudi da shvati šta u stvari plaća. Dobrom konju džokej se uvek vraća. Postoje mesta poput Sremskih Karlovaca kojima interkontinentali ništa posebno ne bi dali. Duboko ukorenjena istorija oblikovana u unutrašnjosti vremešnih kuća, nikada zgrada. Lepota se ovde najčešće čita sa fasada, a ono unutra jednako vredno. Na oko detalji, inače poilo za oko turiste pustinjski žedno. Vredne ruke sa lokala daju novu formu onome što je priroda sama od sebe kroz čoveka dala. I to je lepo, ali turizam sebe u ovoj priči ne bi šlepo. Drugim rečima, moglo bi za čas sve da stane, ako bi onaj koji misli poželao posla da se mane. Odgovor je ovde ljudima boljka, biser jeste u moru, ali kuća je školjka. Iskreno, mi smo praktično tek na početku razvoja turizma, ozbiljno turizma ovde u Sremskim Karlovcima. Dosta toga je urađeno, dosta toga tek treba da se uradi. Da bi se turizam razvio, da bi ljudi koji dolaze se i vraćali, što je suština, vi morate imati kvalitet. Treba vam samo dobra ideja. Kakva to manifestacija treba da bude koja bi recimo zainteresovala ljude da baš tada dođu u Sremske Karlovce. Primera radi. Znači to vam je samo trebala vam ideja i da okupite tim ljudi koji će to da iznese. Ali opet za tipa restauracije i slične stvari koje ste pomenuli, tu je novac preko potreban. Ima mira, bazen do sobe, drugi brinu o čistoći peškira. Takav sam od uvek čekao. U najboljem hotelu nije problem ni od ptice mleko. Ma jeste, ali nije svakome stalo da oseti ukus najslađeg voća. Ono postoji da svojom aromom svakom meniju kapu kroji. Samo ima vesti koje nikada ne donosi štampa. Dobar provod ne zavisi da li ste u ili mimo kampa. Ako ste mladi i dovoljno smeli, vaša briga nisu hoteli. Ali kada ceo život rintate i još sa strane radite, mirno mesto i komfor jedini su način da se makar teorijski podmladite. A to košta, ali šta košta da košta. Druge nema sem da sebe ubedite kako vas zadovoljnim drži uvek isto mesto. Ja toliko, a ja ću resto.
zna na koliko ćete još mesta kao turista stići. Na nekima će vam biti teško prići, a druga će vam biti kao na dlanu. Jedno je sigurno, ako imate para, nemojte putovati kao sada, u kući ili u stanu. Neka vam ovo bude povod za provod. I znajte, ideje ne rastu na grani. Najteže je pronaći turističko drvo, a plodovi padaju sami.